Samo se vam zagreći. Aha. Ali ta je moja, da sam 2 puta bacim, ta je moja. Jesi šta uvatio? Pa bi uvatio da sam se malo potužio. Evo, ta je moja ignicija. Gledaj vamo pa. Evo je. Evo je. Pa ide meni. Oho. Oho. Vidi je. Vidi je. Nikolini, sam možeš poslati. Vidi je. Pa vidi. Aj pusti je. Još jedno. Pa vidi, uvatam si je. Uvatam sam je za gore. Za praju gore. Da. Nemoj jebat. Još jedno. Pusti je. Nemoj. Pusti život. A on snima. Da. Ovo kako on zvuk kad neće. Kako nemeće zvuk? Nemeće zvuk? Da. A nema. Gdje je štap? Pa nema šta. Imaš svako onaj veliki lipi. Drži, ajde. Ne u grblje. Otkačit će se. Bježi ribicu. Samo lagano. Ovo pušta. Sve pušta. Kod sebe. Bravo. Može, puštaj. Živ. Čini me smo dobro djelo. Ja nisam